čovek. Suvereni vladar planete Zemlje. U njegovim rukama je ključ života i smrti svih organizama koji nastanjuju planetu. Svoj život on je podelio u čitavo mnoštvo ciklusa. Jedan od njih, koji se naziva dan, traje 24 sata. Za to vreme, čovek je u stanju da obavi više različitih aktivnosti. Srećom, aktivnost na koju troši najveći broj sati je spavanje. Čovek rado spava i spavanje je njegov omiljeni deo dana. U snu, kako kažu, on proživljava najrazličitija iskustva. Čovek ume da razlikuje iskustva sna i jave. U snu on može da proživi sve ono što mu je uskraćeno na javi. Nažalost, san kratko traje, a na javi na scenu stupa glad. Da bi odgovorio na izazov gladi, on mora da se dovija na različite načine. Čovek radi, ali ne može da izdrži mnogo. Radeći, on troši energiju. Da bi je nadoknadio, potrebna mu je hrana. Iako je svašto jed, ima svoju omiljenu hranu. To su najčešće životinje, ali ponekad i biljke. Tu spadaju i žitarice, od kojih se pravi brašno. Od brašna se pravi hleb. Smatra se da je čovek otkrio tajnu hleba pre oko 5000 godina. Od tada pa do današnjeg dana, hleb je nezamenjiva karika u lancu čovekove ishrane. Ratovi, ubistva, državni prevrati, sve su to dela ovog majušnog parčeta testa. Čovek mu gradi spomenike, muzeje i pominje ga u svojim pesmama. Spiritus movens od 600 grama. Sine qua non čovekove trpeze. Tek poneka od ovih vekni preživeće ovaj dan. Tu počinje naša priča. Široka ponuda. I obim. Gde ovaj veliki federički ili da neki? Čovek vrlo ozbiljno shvata kupovinu hleba. Izbor nije jednostavan. Iako su na prvi pogled sve vekne jednake, razlike ipak postoje i čovek to dobro zna. Kako odabrati pravi? Ja možete za B92 da nam kažete kako birate hleb? Kad, po čemu odaberete baš taj? Hoću reći. Gledam po, pre svega, ono što želim, da li beli, polubeli, da... Ako zadovoljava moj ukus, onda uzmem. A da bude pečen i da, je, da se nadigne. Hleb, pravi hleb. Da ne do ukusu, da ne razgovaramo, ali da vam kaže, hleb se po težini proba da li je pečen ili nije. Prvo, hleb mora da diše, evo ovako. Može, na osnovu oblika, boje, mislim, tako, mirisa. Ali moramo li da znate kakvi smo mi, molimo pipnemo, ali malo treba suzem papir da bi se pipao hleb. Volite vi da pipate? Da, normalno. Ali vam pretekne palac, recimo, ono, preko papira? Da. Izgleda da postoji samo jedan način. Pipanje. Potrošačko društvo je sa hiperprodukcijom iznedrilo novu endemsku vrstu. To je pipač. Supermarket je njegovo lovište. On zaobilazi pekare, pošto u njima njegovo osnovno čulo, čulo dodira, ne dolazi do izražaja. Pipača ima među svim naraštajima. Ovo je penzioner. Pogledajte kako pažljivo bira svoj plen. Čovekovi mladunci ne mogu da razumeju surovu stvarnost odraslog pipača. Pri susretu sa hlebom, pipač je dugo neodlučan.
iskusni pipač prvo osmotri svaku vegnu, pa tek onda počne sa pipanjem. Pipanje prouzrokuje pojačan rad pljuvačnih žlezda. I možda tu leži tajna odgovora zašto ljudi ližu prsti kada se nađu u blizini velike količine hleba. Da li receptori na vrhovima prstiju postaju osjetljiviji u uslovima veće vlažnosti ili je prosto reč o obeležavanju vekni? Možda će se pipač vratiti po svoju veknu ili će osjetiti njen miris iz komšiluka. Pipač za kratko vreme ispipa ogromne količine hleba. Iako se prvenstveno oslanja na čulo vida, pri izboru hleba dodir je nezamenljiv. Ma kako to čudno izgledalo, pipač osjeća grižu savesti, ali instinkt uvek nadvlada. Baš rukom shvatite. Moram, baš rukom da pitam svaki, evo uzela sam ovaj svoj. Ali to nije u redu uopšte, nije higijens. Sigurno da nije, baš mi je imala sam zapljeta. Pa dobro, a sad šta ja se uvatim recimo za tako? Pa nemojte da se uhvatite za njih, uhvatite se za drugi. Ali dobro, ne znam, nije u redu, mislim šta ja sad treba da... Mislim, prljavim rukama i ispipam hlebu i onda dvi na primjer. Pa, evo, imala sam papir i sam sam pa, jednu uzela. Pa jeste. Pa zašto je to u redu? A eto što sam vratila, ono, mislila sam da ne uspijem. A to nije u redu, gospođa. Tačno je. I šta sad hoćeš? Pa ništa, samo vas molim da ne radite to više. Kažem pravo, sam potpuno sve pravo. Ništa, ništa ti ne zameram, potpuno sve pravo. Jer sam mislila da ne kupim, zato što sam kore... Ma dobro, nije to problem, nego samo ono. Nemojte rukom, ono, meni je to odvratno, najiskrenije. Ništa, nisam ti uopšte zamerila, potpuno sve pravo. Stariji pipači redovno se konsultuju pri odabiru hleba. Duh kolektivnog lova živi u njima. Razmenjuju iskustva i komentarišu vekne. Ako pipača suviše naglo prekinete, on ume da bude i agresivan. Morate bar svaki hleba, ono, da pitne. Morate vi da me zezvavate, da ste spavim, pa ćete vidjeti u vašu bolu. Pa ću pojići kumate. Kako vas nije sramovate da spavim? Šta ti mene su braćeš? S kakvi braći ti mene ubraći? Hajde kaži. Zato što pipka... A koje ti braća ima? Zato što ja kupujem isti taj hleb. Koje vi pravo imate da pipate hleba? Imam ja pravo, a on ako ne kaže službenom licu da dođe. A ne on. Službeno lice može... Čekajte, ali imate, evo, pogledajte ovo. Vi niste službeno lice. Evo vam papir ovo. Pa zato sam vam pošao da idem papir. Evo vi, što pipkate hleb rukom? Molim vas, gospodin. Kakav je to način? Otkud ja znam da su vama čiste ruke? Pa nije, da nisu čiste, ne treba pipati. A što vi nas psujete odmah? Ne psujem ja. Ja sam rekao... Opsovali ste ga, poslali ste ga u pitku materiju. Ne, nisam to rekao. Ja neko to izvini to. Mo nemojte, pa vi nemašte da se kontrolišu. Rekli ste to, ali... Evo, vidite, gospodine, evo vam ga ovdje papir, uzmete papir. Šta ja znamo? Pa nisam vidio to na papir, da? Popravljam kola, dođem, ispipam hleba i onda se vi uvatite. To su u redu. Šta je sad u redu? Nije u redu. Što ste vi nas psovali? Kako je to način? Pa šta sad hoćeš? Pa ništa. Da se izvinite, stari ste od nas. Da se izvinio. I nemojte više ruku, mlade. Ja sam izvinio i nemoj ništa kaži. A da, sad je sve u redu. A dobro, šta drugo da radim? Ako će se bijemo, se bijemo, ja slažem. No, nema šta da se bijemo. Ja hoću, evo tu sam. No, nema, ja nećemo mi. Evo, pipi. No, nema, ja šta vas da pipam. Ja sam karatista, izvod pipi. Šta ste vi? Karatista, izvod pipi. Aha, znači mi bi ono. Kaži, predložimo vam da ovde obesi papir. To radim ja. Šta? A ne su vam. Obesi papir, da tačno na lepe. Nisam vidio, stvarno, ovo vam priznam nisam. Ma nemojte, molim vas, mnogo ste naglo reagovali. Odmah, šta hoćeš, šta hoćeš? Pa nije, kako je to način, lepo smo vam rekao, službeno lice, ja pristajem. Kako službeno lice? Evo, tu ima njih 50. Šta ima veze, čoveče, Bože, ja ću da uzmem posle taj hleb koji ste vi pitali, pipali. Šta je zna da ste vi prali ruke, niste? Evo, vidite kako lepo s papirom i opet palac nabade. Nije lako odabrati pravi hleb. Najviše voće je uvek najslađe.
nema veće radosti od pipanja. Hleb je u rukama, pipač je zadovoljan. Pipač ima izuzetno razvijen i izražen palac. Njime lako prevazilazi granice najvećih papira. Po palcu se razlikuju majmun i čovek. Taj korisni prst sa velikim brojem nervnih završetaka i velikom jagodicom omogućava kontakt hrskave kore hleba i samog pipača. Želja za hlebom razdire čovekov koordinatni sistem. Čulo vide ga vodi na jednu, a dodira na drugu stranu. Pipač postaje neodlučan. I tada voli da je nasamo sa hlebom. Pipaču se čini da ima slobodu izbora, ali u suštini prepušten je pukom instinktu. Iako je ponekad agresivan, pipač je uglavnom poslušan. Koliko god pipao, pipača opseda uvek ista misao. Da li sam izabrao onaj pravi? Treba hitro reagovati, jer se vekne brzo razgrabe. Najsporijim pipačima ostaju samo zalogaj. Sumrak. Odumirući svet ispipanog hleba. Njih niko nije izabrao. Do kraja radnog vremena, po neki od ovih teško oštećenih hlebova, će se možda ipak naći u rukama nekog zakasnelog pipača.